Da li ste nekad vidjeli da kamera može da radi ovo? Ste spremni? Position 2. Position 1. Dobro. Position 1. Position 1. Što neće ovo? Ovo me nervira, ovo neće. Neće. Neće, bako je. Pa šta radite bre na internet bre sad? Gledaj koliko sati? 2 sata i 9 minuta. Pa šta radite bre na internet? Sad idite bre, spavajte bre. Ujutro idete u školu. Zna se ko je vlasnik ove kamere, bre. Position 1. Sad će kad je ja roknem, čekigajem ja position. A gledaj sad čale. Position 3. Position 2. Position 1. A gde si pošo, bre? Hej, a može na srpski da mu kažem? Ne. Radni sto, CNC, laser, fiber. Stefane, koliko košta ova kamera? 300 €. Oj, mamu mu jebem. Može u radionicu da kažem snimaju ovo, on snima. Pa može ostaviš pozicije, šta da ti snima? I ti kažeš position 1, position 2, position 3 i onda... A ja moram na engleski. Možeš na engleski. Position 3. O ne znam, zabem te usta. Kaži ponovo. Position 3. Oh, position 1. Position 1. Jebem ti sve. Viš da se okrenulo. Okrenulo se. Position 4. Nema 4, ima 3. 3, 2, 1. Position 2. Što ovo snimaš jaja? Ne, bre, Mater ti jebem, perverznu da ti jebem. Position 1. Position 1, bre. Idu pičku maternu, perverznu. Ne, nego kad pokazujem nešto. Šta pokazuješ, bre? Kaki boksing? Direkt na jaja. Jebote život u kasne sate. Vodi računa, ej. Šta, bre? Jebote. Si poudeo načisto, bre. Pa znam, ljudi, znam. Position. Šta je rekao? Position. Šta? Kaže position. Ti kako kažeš na engleski? Position vam. Position vam, brate, mili. Jo, šta je bre ovo, bre, kudru? Jo. Joj, position vam, ljudi. Bitno je da ga kamera razume, bukvalno, brate. Kaže Čalitu, position 69 je za jaja, kaže Paja. Pa nisi napravio to valjda. Pa nema, bre, toliko pozicije. Position 1. Pa dobro, već si na position. Position 2. Aj, ponovo. Position 2. Ovde. Position jebem ti kameru. Position 2. Beš skloni ovo, bre, mater ti jebem. Position 3. 1. Position 3. What? Position 1. Position 1. Ajde, bem ti mater. Ja ne znam što, ova kamera nije normalna.
Ljudi, position ovo... kako beš? Track me. Neće jebem u fame. Track me. Track jebem ti sve, ti jebem track. 300 evra za ovo govno. Kako ovaj kameru namestio ovaj Stefan? Šta namestio ove kamere? Gle kak je boja ovo, ko vampir sam, ko kad sam se šminko, gle. Stefane! Uteram ti ga ove boje u kameru. Kakje si mu boje namestio ovo? Vi kaki sam ustam i kao da sam se karminiso.